Mislim da je ključna stvar koja se dešava kada zemlja ide ka Evropskoj uniji jeste što se pre svega odnosi u društvu pristoje na takav način da vama život postaje realno mnogo bolji. I pre svega imate više radnih mesta, pre svega imate više posla. Imate pristojnija radna mesta, dakle ne radna mesta na kojima radite za malu platu ili vas maltretiraju ljudi gde radite, ne radna mesta gde devojke kada zatrudne ostanu bez posla, ne radna mesta gde radite i posle radnog vremena, a neko vam to ne plati. Pored toga, naravno, vi živite u mnogo boljim uslovima, okruženi ste pre svega čistijom sredinom. Sigurniji ste mnogo, jer svaka država koja je ulazila u Evropsku uniju je pre svega obezbeđivala jednu veću bezbednost i sigurnost za sebe. Vozite se u boljem prevozu, krećete se čistijim ulicama, idete na lepša mesta, putujete bez viza, dakle ruše se barijere koje postoje između država. Dakle, prosto život se čini mnogo boljim i mnogo jednostavnijim i gubi se sve ono što jesu karakteristike jednog postkonfliktnog društva u kojem se, nažalost, mi i dan danas nalazimo. Dakle, društva koje je uvek spremno da sklizne ka nekom ekstremizmu, društvo u kojoj se favorizuju loše vrednosti, društvo u kome se gleda ko je koje nacionalnosti ili se postavljaju potpuno loši nacionalni ciljevi i sve se pretpostavlja tim nacionalnim ciljevima. I mislim da je zbog toga Srbiji užasno važno da stane ozbiljno i čvrsto na put evropskih integracija i da uloži svu svoju energiju da se ide ka Evropskoj uniji.